Pre nekoliko godina otišao sam sa svojom devojkom Anom na putovanje koje nikada neću zaboraviti. Ana je izrazila želju da poseti svog dedu koji je živeo daleko od civilizacije. Nije ga videla duže vreme i bila je izuzetno uzbuđena što će ga konačno posetiti. Nakon što smo spakovali svoje stvari, krenuli smo ka njegovoj kući koja se nalazila usred divljine, daleko od civilizacije. Iako je put bio izazovan, sa mnogo zemljanih puteva i neravnina, radovao sam se tome što ću na neko vreme zaboraviti gradske gužve i uživati u prirodi. Upalili smo navigaciju kako bismo pratili put, jer ni Ana nije bila sigurna da li smo na pravom putu. Uživali smo u vožnji, dok nas je jarko sunce grejalo, a zeleno drveće okruživalo put sa svih strana. Tokom vožnje, maštao sam o tome da se jednog dana preselimo daleko od civilizacije i potpuno se posvetimo uživanju u lepotama prirode. Prošlo je nekoliko sati od našeg polaska. Ana je još uvijek mirno spavala pored mene, dok sam ja budno posmatrao put. U daljini sam primetio nešto što je izgledalo poput objekta koji je visio sa drveta. Na početku nisam mogao jasno razaznati o čemu se radi. Međutim, kako smo se sve više približavali, shvatio sam da to ima oblik nečega što liči na ljudsko biće. Osjećaj nelagodnosti prostrujao je kroz mene, ali sam odlučio da istražim o čemu je reč. Postepeno sam usporio vozilo kako bih bolje video predmet koji je visio sa drveta. Srce mi je ubrzano kucalo dok smo se sve više približavali. Bio sam nervozan i naglo sam zakočio automobil. To je probudilo Anu, koja me je iznenađeno pitala zašto smo stali. Tada je i sama primetila tu stvar koja je visila sa drveta. Moja prva reakcija bila je da izađem iz vozila i proverim o čemu se radi, ali Ana mi nije dozvolila. Govorio sam joj da je verovatno u pitanju neka besmislena dečija šala. Međutim, ona je naglasila da je malo verovatno da je to slučaj, s obzirom na to da gotovo da nema dece koja žive u toj zabiti. Dok smo stajali i posmatrali taj predmet koji je visio sa drveta, zaključili smo da je to verovatno velika ljudska lutka. Njene obline i pokreti izgledali su zastrašujuće realistično. Pomisao da je neko postavio tu lutku u tako izolovanom mestu izazvala je jezu u meni. Odlučili smo da pažljivo proučimo lutku kako bismo saznali više o tome. Ana je primetila da nešto piše na odeći lutke. Zajedno smo se skoncentrisali i pažljivo pogledali. Na beloj haljini lutke ispisan je bio neki broj. Izgledao je kao serijski broj ili oznaka. Bili smo zbunjeni i pokušali smo da shvatimo šta bi taj broj mogao značiti. Da li je to neka vrsta identifikacije lutke ili je možda deo neke veće zagonetke? Bio je to jeziv trenutak. Odlučili smo da se približimo lutki kako bismo je bolje videli, ali nismo ni slutili kakav nas užas čeka. Izgledala je toliko realistično i strašno, gotovo kao da je izašla iz nekog horor filma. Pitali smo se ko ju je postavio tu i zašto. Odlučio sam da izvadim telefon i počnem da je slikam, jer sam znao da nam niko neće poverovati ako im ne donesemo dokaz. Međutim, dok sam zoomirao kako bih napravio što bolju fotografiju, pomislio sam da se glava lutke pomerala. Prvo sam pomislio da mi se samo učinilo, ali onda smo oboje primetili kako polako menja poziciju. Tada je počela da nas gleda direktno u oči sa strašnim crvenim očima. Bio je to trenutak užasa i neizvesnosti. U panici sam prebacio u rikverc, a gume su zaškripale dok sam se okretao u pokušaju da pobegnem od tog strašnog stvorenja. Tada je iz njenih usta izašao zastrašujući i neprirodan zvuk, a zatim se to stvorenje pojavilo na putu. U retrovizoru sam video kako trči za nama, a auto je snažno udarao u neravnine, terajući nas da skačemo unutar vozila. Imali smo sreće što smo izbegli drvo kada sam naglo skrenuo udesno. Pokušavao sam ostaviti to stvorenje iza nas, ali bez obzira na našu brzinu, ono je nekako i dalje uspevalo da nas prati.
Držao sam papučicu gasa pritisnutu do poda, nadajući se da će nam brzina pomoći da se izvučemo iz ove noćne more. Ana je bila prikovana na suvozačevom sedištu, drhteći od straha. Nikada neću zaboraviti taj strašan događaj. Bio je to trenutak kad smo se suočili sa nečim neobjašnjivim i jezivim. Vozili smo se brzo, srce mi je udaralo kao ludi bubanj dok smo jurili napred, nadajući se da ćemo se izvući iz ove noćne more živi. Navigacija nam je stalno ukazivala da idemo u pogrešnom smeru, ali u tim trenucima to nam nije bilo previše bitno. Skretali smo nasumično u sporedne puteve, želeći samo da pobegnemo od tog stvorenja, bez obzira na to šta je ono bilo. U tom trenutku primetio sam kako se drveće pomeralo u retrovizoru. To stvorenje je moglo skočiti nekoliko metara u vis i njegova snaga je bila neverovatna. Činilo se da nam nema bega i polako smo gubili nadu. Iznenada, primetili smo automobil koji nam je dolazio u susret. Sledeći trenutak, osoba je izašla iz vozila i počela pucati na to stvorenje. Stvorenje je ispustilo bolan krik i pobeglo nazad u šumu. Bilo je jasno da je pogođeno. Ana je munjevito istrčala iz auta i skočila u zagrljaj toj osobi. Bio je to njen deda. Oboje smo odahnuli i bili srećni što smo preživeli ovaj susret. Još uvek nam nije bilo jasno šta se tačno desilo, ali smo odlučili otići do kuće njenog dede. Bio je to siguran dom u koji smo mogli da se sakrijemo i pokušamo da shvatimo sve što se dogodilo. Kada smo stigli do njegove kuće, osetili smo olakšanje i sigurnost. Seli smo za stolom, pokušavajući da smirimo srca koja su još uvek ludovala od straha. Ana je upitala dedu o čudnom stvorenju koje nas je napalo. On nam je tada ispričao da već dugo vremena nije video takvo stvorenje i da je mislio da ih više nema. Međutim, prevario se. Rekao je da su ta stvorenja počela da se pojavljuju pre 10-ak godina kada je nešto palo sa neba. Sećao se da je bio u lovu i da je video kako nešto pada sa neba. Pratio je trag i kada je stigao na mesto pada, zatekao je gomilu vozila i ljudi koji su već bili tamo. Objekat koji je pao na zemlju izgledao je kao nešto vanzemaljsko. Iz njega su izvlačili tela stvorenja koja su delimično ličila na ljude. Nekoliko njih je iznenada pobeglo u šumu. Tada su naredili celom selu da se evakuiše, ali on je ipak odlučio da ostane. Nekoliko puta se susreo sa tim stvorenjima, ali zahvaljujući svom iskustvu kao lovac, uvek je znao kako da se odbrani od njih. Deda je nastavio priču i rekao nam da su ta stvorenja izuzetno opasna i da imaju neobjašnjive moći. Kako vreme prolazi, postajali su sve hrabriji i agresivniji. Ljudi koji su ostali u selu viđali su ih sve ređe, ali to ne znači da su nestali. Bili su tajanstveni i nepredvidivi, pojavljujući se kad god bi to želeli. Polako je padala noć i odlučili smo da legnemo. Nadao sam se da ću ovaj dan što pre zaboraviti. Planirali smo već sutra zajedno sa dedom vratiti se u civilizaciju. Ana je izrazila zabrinutost za dedu zbog situacije u tom mestu. U toku noći, dok smo spavali, čuo sam kako nešto jako udara u vrata. Uznemireni, odmah smo se probudili, a deda je zgrabio pušku. Bilo je jasno da je to stvorenje pratilo naš automobil. Pogledali smo kroz prozor i videli čak 3 stvorenja. Strah nas je obuzeo. Imali su neprijateljske namere i očigledno su želeli da se obračunaju s nama. Bez oklevanja smo pozvali policiju i rekli da nas neko napada u kući. Nismo želeli otkriti šta se tačno događa, jer smo sumnjali da bi nam policija poverovala u tu priču. Rekli su da će doći, ali najbliža policijska stanica bila je udaljena nekoliko sati vožnje. Bili smo prepušteni sami sebi. Deda mi je dao pištolj koji je imao. Morali smo se pripremiti za borbu.
Stvorenja su razbila prozore i pokušavala da uđu, ali svaki put bismo pucali na njih. Činilo se da ih je teško ubiti i kada god bismo ih pogodili, uspeli bi se ponovno podići. Vremenom nam je municija ponestajala. Stvorenja su ulazila sve dublje u kuću, gotovo do same unutrašnjosti. Kada smo shvatili da ne možemo više izdržati, odlučili smo zapaliti kuću. Vatra je izazvala strah kod stvorenja i povukla ih. Međutim, vatra se brzo proširila, prisiljavajući nas da napustimo kuću. Držeći baklje visoko u vazduhu, izašli smo napolje, spremni za eventualan napad. Srećom, kada smo izašli, stvorenja više nije bilo. Dok smo čekali ispred kuće koja je gorela, videli smo policiju kako dolazi. Nismo želeli da pričamo o stvorenjima koja su nas napadala, već smo im rekli da su nas napali neki delikventi koji su zapalili kuću. Prošlo je nekoliko meseci od tog događaja. Jednog dana, na naša vrata pokucali su neki ljudi koji su očigledno došli po zadatku. Rekli su nam da prepričamo događaje koji su nam se desili i da znaju šta nas je napalo. Detaljno smo im ispričali sve što smo mogli da se setimo. Oni su nam objasnili da su ta stvorenja pobegla i da ih već mesecima traže. Imaju neverovatne fizičke sposobnosti i sposobni su da zapamte svoje neprijatelje. Budući da smo prvi upotrebili silu i pucali na njih, nas troje smo sada u opasnosti. Ako se približimo tom području, odmah će nas nanjušiti i pronaći. Rekli su nam da smo mi jedina nada da ih pronađu i uhvate. Odlučio sam da odem i pomognem. Plan je bio postaviti zamku, a ja sam trebao samo da ih sačekam. Tako je i bilo. Izašao sam na jednu čistinu i čekao ih. Nakon 20 minuta čuo sam zastrašujuće zvukove. Približavali su mi se neverovatnom brzinom. Morao sam ostati miran i sačekati ih, bez obzira na sve. Iako je to delovalo zastrašujuće, znao sam da moram ostati smiren. Imao sam osjećaj da su me gotovo dostigli kada se zamka konačno aktivirala. Ta 3 stvorenja su bila uhvaćena. Konačno, sve se završilo. Bili su mi zahvalni što sam im pomogao, ali nisam smeo nikome pričati o ovom događaju. Nakon tog iskustva, život se polako vraćao u normalne tokove. Ana, deda i ja smo nastavili svoj život, ali sada smo nosili tajnu o onome što se dogodilo. Bili smo svesni da je svet pun tajni i neobjašnjivih stvari, ali smo odlučili da zadržimo ovu priču za sebe. Znali smo da smo učinili nešto važno, ali smo također razumeli koliko je ova situacija opasna i koliko je važno ostati oprezan. Ponekad bismo se pogledali i znali smo da ćemo zauvek nositi tu tajnu.